Ja se sećam sina naše prijateljice koji je išao u vrtić i mi sad mislimo da je vrtić šala i zabava i da se oni tamo samo igraju, a on dolazi kući i kaže, pita ga mama šta hoćeš da radiš, kaže hoću da seckam sličice. A ona kaže, pa zašto? Pa kaže, zato što volim da seckam. Pa kaže, rekao si mi da u vrtiću ne voliš kad ti daju da nešto seckaš. On kaže, pa ne volim da to radim u radno vreme. I sad mi u stvari shvatimo opet koliko smo odraslocentrični. Da. Koliko je za dete to jedan ozbiljan posao u vrtiću, a nama to deluje kao jedno Razbibriga. veselje i razbibriga. Što se tiče ovih dodatnih aktivnosti, ja sam zapravo uvek za to da pratimo dete, da ga podstaknemo. Znači, ne moramo nužno da čekamo da se javi interesovanje, pa da dete kaže, e, ja bih baš išao na plivanje. Nego ga mi podstičemo. Znači, bitno nam je da dete se bavi nekim sportom zbog razvoja i svega. Pratimo prosto šta je to što bi volilo, šta misliš o plivanju. Pa ga malo podstaknemo. Ako vidimo da je dete nesrećno, da ide kao na streljanje, onda menjamo sport, onda ga pitamo ima nešto drugo što bi ti volio. Dakle, u svakom slučaju mislim da je jako važno da dete participira u toj odluci šta će da trenira.